Evo, drugar iz... Dakle? Selo Konjino kod Leskovca, Lebane. E, dođite ko, na Bog 44. Botagija. Kako? Botagija. Botagija? Gagi. Brale. Kod Gagija. Znači, kod Gagija kupite rotlice, sremuš, krastavac, paradajz. Koliko ti je paradajz? 300. E, ovaj mlad, paprika, ovaj paprika... 50 dinara. 50 dinara. A krastavac? Krastavac je 300 dinara. 300. Dobro, a rospice, koliko su rospice? 50. Mladi, luka, crni, beli, 100 beli, dinara. 100 dinara, jedan veza. Jedna veza. E, ova zelena salata? Zelena salata, 50. 50. A crni luka? Crni luka, 50. Bre, wow, dobar izlog, brale. Zaratira ga. Ovo je raznovrsno, brale. I ukus i miris. Jao. Vidi ga ovo, a sve zeleno, onako crveno. A ima i sve. Razne zelene, ima svetlija. U, kako mu ga, a ovo je... Mladi Luka, brale. Blitva. Evo, spanač. Spanač, baby. Evo, stavlja se u kesu spanač. Vidi. Vidi ga. Wow, sveže. Kupite sveže kod Gagija. Kod Gagija spanač. Kod Gagija. Kod Gagija. Jednu. Oba. U koka. Luka. Jednu. Imam beli. Rukola, rotkice. Paradajz, krastavac. Blitva, peršun, sremus. 280. 330. Kako je ovo dobro, brale, ovaj mladi luk, ovaj kupus, brale. Zeleni se, brale. Evo ga, peršun. Vidi rotkice, brale. Evo rotkice. Mlade rotkice. Au, kako se crvene, brale. I miris i ukus, brale. Kupite na Bog 44 rotkice, kupus, salata, zelena salata, kupus mladi, blitva, peršun, sremuš, spanač. Koliko je spanač? Ovo je, Kale, ovo je najveći ovdje bludnik na pijaci. Pogledaj ga kaka mu je, kosa mu je otpala od bluda. A što ga vređaš sad na snimam klip, čovete? Ja ga ne vređam, a što pričaš o bludu sad, baš kad snimam ovo? Hvalim ga, njega žene napadaju. A de, ja pričaš o bludu, sad pričam ovo... Ja, ti ga snimaš sada, možda neka žena snima. A što pričaš o bludu, čoveče, kad ono radi na pijaci? Katastrofa je, baš. Snimam njega, čoveče. A što si takav čovek? A što si takav čovek? Što kvariš, bre, ovo lepo, ovo, za oči i za dušu? Jesi ljubomoran? Jesi ljubomoran, sigurno si ljubomoran. Pa radi čovek, a ti se samo smeješ. Tebi je smešno. Sad će da kažu ovi ljubovci, ima da daju komentar. Jebe ga, ovo je bezobrazluk, ovo je čist bezobrazluk. Mesto da ispoštuješ čoveka, da kažeš dobro je što si ustao, što radiš ovde na pijaci. Jebate život, kakav blud ovde na pijaci. Ovde nema bluda, čoveč. Kome objašnjavaš, bre? Zajebani su ljudi. Raznih ljudi ovde ima na pijaci, to nemoj da očekuješ da će neko da ti da Nobelovu nagradu za mir.
A svi su kao fini, fini, a ono, jebi ga, nikad ne znaš. Znači, ovaj svet zajeban mnogo, ali ovaj dečko Gagi, on lepo radi i to, ovaj što se upliče tu, što komentariše, jebi ga, što blud i to, kakav blud čoveč, on radi, to, dečko dođe u, ovde u 5 sati i ovde mora robu da stavi ovde, a ovaj došao da ga vređa. E, mi smo Srbi zajebani. Hmm? Ma, idi bre. Dođite kod dečka da kupite sve što vam treba za kuću. Zeleniš. Mladi Luka, sve, sve. Kod Gagija. Kod Gagija. I da sam te branio od ovoga. Da, da, da. A on ti došao tu, da ti ljubomoran, tu. Ljubomoran, Kale, ljubomoran. Ljubomoran, što ne radi on? Ne, nego sedi kući. Ne, ne. Sedi kući, Kale, ništa ne radi. Ne može tako, čoveč. Ovo je zdrava hrana, Kale, organska. Organska hrana. Hrana. Evo ga prvo, nije prskano. 50? Koliko? Kako kupuju ovde, neprskanu salatu. Jebi ga, Ima ovo, Kale. Oba. Neprskana, Kale. Neprskana. Hvala lepo, treba par reći krasno. Hvala lepo, ja. Dobra, ispalo ti ovde, ovaj. Dobro, ne bi palo kad si sve stavio na ulicu. Da možeš ti staviš pola, aj pored ovde. Ja ne znam što ti to je. Mislim, glupo, što ti.